Dobro, vi meni došli u još jednu emisiju u okviru podcast serijala Dolazimo, koji se realizuje u okviru projekta za podršku mladim umetnicima Dolazimo, upravo pod istim nazivom. Ovaj konkurs i ovaj projekat rađa se na inicijativu Mreže kulturnih stanica u saradnji sa Omladinskim savezom udruženja Opens. Ja sam Milica Stojadinović, po koji put ne znam, ali sa mnom je danas još jedan mladi umetnik koji je nagrađen u okviru ovog konkursa, pa ćemo više o njemu čuti, više o njegovom stvaralaštvu u nastavku. Luka Kustudić, zdravo. Jel tako? Jeste, jeste. Luka Kustudić, dobro ti meni došao. Ja sad ne znam da li je tebi ugodno ovde sa mnom. Ne, ili, sve je okej, okay, sve je okej. I trudit ćemo se i do kraja da bude tako. Kako ne, kako ne. Da, ti si se prijavio na ovaj konkurs kao... Mladi umetnik. Mladi umetnik. Pa, da. Mladi umetnik koji se bavi čim? Hoćemo malo da razbijemo sad. Može. Mislim, u suštini možemo preći na stvar. U suštini biće reč o audiovizualnom performansu koji ima za cilj da izrazi neke moje lične, kako bih rekao, stavove, ajde tako da kažem, i možda neke estetske momente. Dobro, kad smo kod tih estetskih momenata i tog čulnog opažaja o kome najviše bila reč sad u pripremi, kaži mi, šta će to ljudi koji će posjetiti tvoj događaj, tvoju završnicu projekta, imati priliku da vide, da opaze, da čuju? Da. Šta pa, je po sreći? Možda taj performans najviše karakteriše moment što je ta muzika pravljena uz pomoć modularnih sintova i programa koji nisu karakteristični za muzičku produkciju, gde veliki broj zvukova i momenata koji se dešavaju u muzici nasumično određen, da tako kažem. I onda veliki broj takih nasumičnih momenata na kraju uvezani stvaraju neku strukturu koja može biti osetna kada se tako nešto sluša. I ta muzika na kraju nema klasičnu formu, što može biti interesantno za meni sigurno, ali i za možda neke ljude koji će posjetiti to sve. Da, i kada bismo morali da spakujemo to u neki okvir, mi bismo rekli da ćeš ti nama predstaviti muzičko-vizualni performans. Pa da, to se inače stavlja u koš audio-vizualnog performans. Uh-huh. Samim tim što je muzika neobičnija, često se uz nju dodaje i taj vizualni moment kako bi ta atmosfera bila celokupna, jer nije forma pesme, već je više tu da pobudi neku, čak ne možda i emociju, nego više neku reakciju. Introspekciju. Aha, možda. Introspekciju, jasno. Ali svakako neće ostati ni reakcija na to. Ja znam kad smo malo probali pa je bilo, čekaj, da, čekaj. Zadrži se. Pogled, zadrži cijelo biće i onda ti ne puštate. Hvala. To je kompliment tebi, ali recimo da sam se prvi put susrela sa nečim poput toga, to ili govori o tvojoj autentičnosti ili o mom suženom opusu da, i znanju i tako dalje. Luka, kaži mi u tom neklasičnom smislu, kada muzika postaje deo tebe, tvog života, kada krećeš da se igraš sa svim tim? Da. Pa sad klasično od detinjstva, koji sve, ali... Pa od detinjstva sam voleo muziku, to su moji primetili, pa sam onda išao u muzičku školu za gitaru. Gitaru i dalje sviram, pravim i gitarsku muziku. Međutim, u posljednje vreme mi je ovo interesantnije, jer je dosta teže dati neke atribute takvoj muzici nego, da kažem, gitarskoj. Teže je kategorisati što mi trenutno odgovara, jer ne znam nija sam koju bi kategoriju sebe stavio. Da, a ljudi od tebe zahtevaju da se spakuješ u kategoriju? Pa ne nužno, ali nametne se to pitanje, nametnem ja sam sebi pitanje, kao šta je zapravo ovo? Mm-hmm. A ovo mi daje opciju da zapravo nemam odgovor na to pitanje. Ili da ostavim neku šire polje u koje to može da spada. Dobro, dakle, rekao si, ajde sad vraćamo se na to, išao si u
muzičku. Šta se tu još dešava? Mislim, ove sad improvizacije i kombinacija ove muzike koju trenutno stvaraš, uključujući taj vizualni aspekt, baš to sam te pitala, kada kreće to? Aha, ja sad sviruckam gitaru i u drugom trenutku, aha, šta radim na kompjuteru i šta da, stvaram? Pa, i pritom ne znam to i ne želim to da definišem da, samo. Da. Kad je tačno, je li ovo prvi projekat pa, tog tipa? Pa nije prvi projekat, nije prvi. Može se reći da sam osjetio da sad muzika, najčešće u formi pesme, ima neki limitiran, ne domet, ali možda način konzumacije. U kom smislu? Pa drugačiji efekat ima, na primjer, sad slika u muzeju ili neki rad, performans u odnosu na muziku, jer muzika često je uvek ista. Ti prvi put kada čuješ neku pesmu, ona je, menja se tvoja percepcija nje, ali generalno ona je zauvek ista. Dok kada je ova stvar u pitanju, ja na tom performansu ni ne znam kako će to tačno završiti. To je niz parametara koji je meni ostavljeno da kontrolišem u zavisnosti kako osjećam u tom momentu da treba. I onda ta dodatna konekcija sa stvaralaštvom u sekundi, plus možda taj vizualni sadržaj, može da služi kao neka vrsta dnevnika, kao momenta zapisanog u vremenu. To se tad desilo tako i najverovatnije nikad više. I sljedeći put ako i s istim, da kažem tim sistemom napravljenim, budem negde nastupao, ogromne su šanse da će biti dijametralno različit, jer svaki taj parametar može na drugačiji način da se manipuliše. Da, e pa vidiš, tu mi sad otvaraš niz pitanja i niz nekih zanimljivih nedoumica. Dakle, doći ću 1. novembra i bit ću deo tvog performansa, odnosno bit ću publika. I onda sledeći put kad bi se desilo da recimo ljudi najavljuju Luku Kustodića sa istim tim, sa istom aparaturom, da tako kažemo, sasvim verovatno neću, ili najverovatnije, neću prisustvovati istom činu, definitivno. Pa definitivno, s tim što teško da bi se ja sad opet pojavio sa istom. Aha. Mada, mislim, sad teško je... Od čega to zavisi? Da li ćeš se pojaviti sa... Pa to su sve nekako živi sistemi, ništa to nije zapečaćeno, to nije usnimljena gitara ili usnimljen audio signal, to je sve, malo da kažem, i inženjerski na neki način pristup. To su, ako sad baš idemo u detalje, kako bih rekao, električni signali koji međusobno jedan sa drugim na različite načine interaktuju i onda sama promjena, na primjer, veze između dva različita signala može da promijeni sve. Ako ih ima 50, promjena samo jednog može da promijeni kompletno celu sliku, kako to zvuči. Tako da iz dana i dan se to menja, a ne sad da kažem za mjesec dana ponovo treba da izvedem. Menja se, jer ja to čačkam, ne sad kao... Kako si onda došao u situaciju da se prijaviš na konkurs i kako si nam tačno opisao tamo šta ću ja da radim? Da. Ako će to imati neke varijacije. Da, pa... kako se objašnjavaš ljudima? Da li se objašnjavaš? Pa... ne znam, ne objašnjavam se u smislu, retko koji traži sad, ajde objasni se u tom smislu. A što se tiče prijave na konkurs, pa mislim da je dovoljno jasno audio, vizualni performans, kakav god on bio sad. Mislim, mislim da je to dovoljno. Poslao sam eto tamo neke primere prethodnih radova. Ako se to nekome svidi, onda nadam se da je dovoljno da mi da poverenja da će to sljedeće ličiti na nešto. Sad, da li ću ja svirati gajde ili tamo programirati muziku, da, mislim da nije bitno na kraju krajeva. Da, ali ide na taj efekat i na poverenje, jer ti ljudima ne daješ pri najavu. Mi sad kao bismo trebali da odradimo neku najavu, da
prenesemo u publici šta će oni to doživeti, da. A opet s druge strane smo u tom nekom balonu, aha, zanima me, hoću da idem da vidim, želim da doživim, ali je neopipljivo. I složit ćemo se da je neopipljivo kao kad bi neko poslao crtež, ovaj, animaciju i slične stvari. Ovaj, i svemu tome baš to daje plus efekat. Da, pa mislim, neopipljivo je sada u ovom kontekstu, ali evo sad kada bi pustio muziku, bilo bi mnogo opipljivije. Mislim, nije da je, da je apsolutno iznenađenje. Mm-hmm, to ima tu neka nit koja povezuje, mislim, to je logično jer je sve iz mene izašlo. Mm-hmm. Ima neka nit koja to sve povezuje. Sad neka to bude ovako, nekad onako, zavisi. Mm-hmm, mm-hmm. A efekti koje postižeš, dakle, ti možeš doći u jednom raspoloženju ili u drugom, da li od toga kažeš ti si taj koji vezuje sve to, ti si ta središna nit? Pa da, svako to raspoloženje je moje. I od toga zavisi ishod performansa. Pa zavisi, da, da. Mm-hmm. Mislim, više raspoloženje u periodu stvaranja, sad, na primjer, mm-hmm. do 1. novembra, više zavisi moje raspoloženje do tada, nego na sam taj dan. Naravno, aha, i tada se menja, ali neke granice se ipak postavljaju u periodu stvaralaštva konkretno. A i performans ostavlja prostora za promjene, ali dosta manje u odnosu sa tog celog raspoloženja koje prethodi tom mm-hmm. performansu i periodu mm-hmm. zapravo stvaranja svega toga. Jasno. Ajde sad pokušamo kako zamišljamo taj, mislim, verujem da se još nisi odredio u kontekstu, aha, gde će ko da sedi, kako će to da izgleda i tako dalje, ali kako zamišljamo, da li je to jedna mračna prostorija, da li je to na otvorenom? Na zatvorenom sad, i zbog nekih ograničenja mm-hmm. prostora i tehnologije koja je na raspolaganju, mm-hmm. ali i najefektivnije da to bude mračan prostor, i jednostavno nema nekih, da kažem, predispozicija koje neko treba da ima da dođe. Samo treba da dođe i da vidi da li to neki efekat će imati na njega, da kaže možda 20-minutni ili malo duže performans, to jest muzika koju u realnom vremenu prate vizualni elementi. Znači, ni vizualni elementi nisu fiksni. U zavisnosti kako se muzika menja, tako i oni su, da kažem, živi. I eto, ako ostavi efekt na nekog, super, ako ne, opet super, jer će vidjeti da on nema ništa zajedničko s mm-hmm. takvim nečim. Tako da, što se mene tiče, mislim da svako može da bude zanimljivo. A šta je to što je zajedničko između tebe? Ti si očito ostvario vezu sa svojim stvaralaštvom koje je deo tebe sada uveliko. Šta je tu zajedničko? Šta je veza? Pa sad, konkretno ovom primjeru, za ovakve performanse, to je ta neka, može se reći, manja kontrole nad ishodom, jer ta muzika nije finalna. I onda, kada ti ostaviš da mnogo, da kažem, karakteristika ili parametara te muzike ima slobodu da sami učestvuju u tome, na kraju pojavi se neka, da kažem, struktura ili arhitektura cele te muzike koja meni lično prija. Jer zapravo tek na kraju krajeva shvatim koja to nit povezuje početak i kraj. Uh-huh. E sad, da li je to... Pretpostavljam da to možda nije mnogo jednostavno netreniranom uhu da uoči, ali on može na neki drugi način da uspostavi konekciju između svega toga. Ali meni lično ta neka možda struktura svega na kraju koja se dobija je trenutno najveća inspiracija. Mada se može reći i ne struktura, jer zapravo ništa nije fiksno, ali da kažem, taj pojam strukture kao neka inspiracija mm-hmm. koja trenutno traje. Jasno. Kad smo kod inspiracije, pa sad neću te pitati za uzore ili ne daj Bože idole i slično, ali hoću da te pitam da li detektuješ negde tamo u svetu ili možda i kod nas nekog ko se bavi sličnim stvarima, sličnom formom. Pa sigurno muzičke inspiracije i ukusi se menjaju, naravno, iako uvek ostaju te neke stare inspiracije.
ali konstantno ti pronađeš nešto novo što ti je zapravo zanimljivo, pogotovo kada si u tome po ceo dan, pa te onda sve i zasiti, pa onda konstantno tražiš nešto novo. Može se reći da, na primjer, britanski dvojac od Tekr su mi, da kažeš, poprilično pomogli da dođem do ovoga gde sam sada kada je u pitanju razumevanje takih stvari. Sad ne znam tačno kada su oni počeli, možda iz 90-ih, ali i dalje traju i dalje nisu. Iako je muzika mnogo otišla na različite strane, i dalje može da se osjeti ta esencija i u prvoj i u posljednjoj stvari kada se oni slušaju. I to je, ja mislim, možda i odlika prepoznatljivog i kvalitetnog umetnika ili muzičara, kada zapravo postoji to nešto što može da se prepozna bez obzira na kontekst i na atmosferu muzike ili dela, vizualnog, šta god. Jasno. Mislim, kada vidimo Lubardinu sliku, vidi se da je Lubarda, bez obzira iz kog je perioda nekako, osjeti se jednostavno. Pa možda ka tome težim, više nego ka ustaljenju neke forme kojom ću se ja predstavljati, bitnije mi je da postoji neka suština koja je zajednička za sve. Dobro. Pa bih sad, gledam u kom pravcu sad da vodimo dalje razgovor. Otvorili smo lepo temu tvog stvaralaštva, toga što ti radiš, što ćeš da nam predstaviš. Pomenuo si i ka čemu težiš, i to je ta neka upravo suština i tebe u pojavnom svetu, kada te neko sretne danas na ulici. Kaži mi, kako je tvoje okruženje? Čime si okružen? Jel muzika deo svakodnevice ili može dan da prođe uz muziki? Može naravno da prođe, ali teško da prolazi, pogotovo jer sam, da kažem, i radim od kuće ili šta god. Mnogo vremena provodim za kompjuterom, pa onda tako muzika i nužno. Da, ti tu. Si i čovek, ti radiš, imaš radim, svoj posao. Pa da, šta ću, moram. A što se tiče okruženja, pa sad ne znam da li to čudno zvuči, ali uglavnom slični ljudi, ne nužno sličnih interesovanja, ali slične strukture, možda tako da kažem. Dobro. To je to što se tiče okruženja. A muzika? Muzika kao još jedno okruženje i možda, da, definitivno nešto bez čega može da prođe dan, ali ja pretpostavljam da ti ne puštaš da prođe, ili je to neka sporadična stvar koja se prosto dešava. Pa da. Ali ajde sad, popularno mi je da te pitam, šta slušaš? Da li se desi da pustiš svoju muziku? Pa slušaš svoju muziku? Retko. Slušam svoju muziku dok radim i to je, to je to. Mislim, dok radim tu muziku, a kad ne... Mislim, šta je onda na tapeti? A teško je to. Mislim, evo, već sam spomenuo jedan dvojac, ali to je malo sad nezgodno. Upada se onaj kliše, slušam sve, ali... Zapravo nije kliše, verovao ili ne, baš želim da ostavim prostora tome da, znaš, ona leksikonska pitanja, pa kao šta slušaš, pa ne možeš da se definišeš, pa nećeš da se definišeš u žanr. Bilo je već pomena sa kolegama o tome, koji su s tobom ove godine na konkursu i koji se takođe dotaknu muzike tu i tamo ili je stvaraju. Pa baš kod tog svašta želim negde ljudima da razbijemo dilemu, da svašta ne podrazumeva svašta, šund, kliše i tako dalje. Pa ne mora da znači da ne mora podrazumeva. Da znači. Da. Dobro, ne šta da znači. Onda podrazumeva to svašta? Pa sve što mi se sviđa, evo sad ako konkretno baš moram to, da kažem neko to? Ime. Pa i ne moraš, nego kao šta su ti kriterijumi da je nešto, da li mora da bude kvalitetna muzika, da li mora da bude žanrovski pa, mislim, određena? Žanrovski ne, da li mora da bude kvalitetna, mislim, to je sad malo nezgodno, šta je zapravo šta je kvalitetno, da, ali kao da. Da, ali uglavnom sam u svakom žanru našao po nešto sad. Možda je to, ako treba da se približi ljudima sad da ukucaju, da vide. Spomenuo sam već inspiraciju elektronske muzike, što se tiče možda gitarske, možda švedski bend Mešuga. Što se tiče neke drugačije, možda manje
agresivne, ajde da kažem, muzike, možda Tigran Hamasjan, koji je pijanista, čak je bio u Novom Sadu, ja mislim, pre koju godinu. Ali nije mi strano ništa, ni rap muzika, ni Ljubaličić, ono, šta god. Dobro. U svemu nađem nešto što mi se zapravo sviđa. I u suštini, ako čovek iskreno to nešto radi, često tu se i nađe neki kvalitet, bez obzira na žanr. Dobro, i sad, pardon, opet mi pada na pamet, možda te sad izvlačim iz zone komfora potpuno, ti mi reci, ako je to slučaj, jel izlaziš? Pa šta znam, Da, može se reći da, slabo, da. ali nije da kao ne, ali slabo. Mislim, ne izlazim na sad, ne znam, standardna mesta, ako bih tako nazvao. Ono, većinski su to neke, da kažem, spontane stvari koje se vežu, pa onda tako nekako i prostor i to mesto na kome sam bude u duhu te neke spontanosti, pa onda i bude zanimljivo, ali sada nešto kao izlazim redovno, ne, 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 pa nisi ne, taj pa čovjek. ne, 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 ne. Jasno, pa to mi je bilo zanimljivo, zašto pokušavam sve vreme da te zamislim na nekom splavu. Da, Da. pa I, teško, i... teško, teško, ali može da bude momenat, nisam. Da, neko te je tamo, mislim, ili si otišao i završio s društvom, ili prosto si se stvorio tu, srećem te tako, mada teško da si, Da, teško da teško, bi ti teško. mene sreo, ništa loše, ali nekako čini mi se da nisi taj čovjek tog senzibiliteta. Pa eto, zanima me kad bi se ipak obreo u svemu tome. Kako, Kad bi se kako? odbrao na Da, splavu? i eto, Pa ovo kad kažem Ljubaličić i Split, pa ostale dobro, stvari. Kako komuniciraš sa tim? da, ne bi rekao da je Ljubaličić na splavu Šta bi kao bilo na broj jedan. splavu? Pa mislim, ne znam. Ne znam. Ne znam, Proveravam tek. ne znam šta bi bilo. Eto, nisam imao dugo priliku da se baš sad splav da se zadesio. Ali ako sam raspoložen, ništa mi ne smeta. Teško će mi sad pokvariti jedino baš sad neke negativne stvari koje se kao tamo dešavaju ili šta god, pa da utiču mi na raspoloženje, ali ako je generalno, ako su ljudi tamo pozitivni, neće mi smetati. Jer znam da nisam tu svaki dan, pa mi je onda okej da se prepustim čemu god, šta god se tamo dešava. Jasno, i sad mi se u tom smislu sviđa tvoj odgovor i nekako sam i želela da ga iskamčim. Kaži mi, tvoja muzika kao takva, kažeš opet je to nešto nestruktuisano, ja kažem neopipljivo, iako verovatno kad dođem 1. novembra i tekako će biti opipljivo. Ima li nekih pretenzija u tom smislu? Da li si ti čovek koji, mlada osoba koja razmišlja o tome šta ću s tim, gde ću to upotrebiti, da li ću to upotrebiti, kakvo je moje stvaralaštvo u korelaciji sa drugim ljudima, da li ima tog previranja u Pa tebi? ne previše, ali nužno se pojavi taj moment kritike, kao da li ovo zapravo pije vodu negde, da li najčešće kod tih nekih uzora ili inspiracija, da li ovo zapravo ima tu neku taj neki nivo kao što to što mi se dopada ima, pa u tom smislu poredim, pa na taj način mogu da odredim koji je kvalitet toga što sam napravili. A sad da li gledam u odnosu na da li će se to svideti nekom ili da li to upada u neku formu ili trenutni trend ili šta god, ne, jer na kraju krajeva i ne živim od toga, pa mi nije bitno da li će to imati dobar ili odličan ili slab prijem u okolini. Mada, na kraju krajeva, ako je to apsolutno iskren moj lični izraz, 100% je sigurno da nekom će se svideti, jer svi smo na neki način slični, s nekim manje, s nekim više. A ako pokušavaš da se uklopiš u neke forme, onda često i tome koji bi bio interesantan ne budeš, jer se razvodniš u procesu. Pa onda gledam da budem što iskreniji ka sebi, a za sve ostalo kako bude. S tim što, eto, može se reći da od okoline
koja je slična meni, imam feedback, pa onda ako znam da je njihov feedback pozitivan, onda znači da sam zapravo na nekom putu sad. Nije da sam baš apsolutno sam u svemu. Čije mišljenje ti je relevant? Čudno je to. Često zažalim kad pitam nekog za mišljenje, zato što... Ali nije. Uoče ljudi stvari koje meni nisu ni pale na pamet. Često pitam jer mi je nešto sumnjivo, a oni uopće to ne primete, nego primete nešto treće. Pa mi onda, na primjer, otvori, da kažem, pogled na situaciju, kako zapravo ljudi percipiraju to. Mm-hmm. A čije mi je mišljenje bitno? Pa u krajnjem slučaju svačije, jer svako možda ima nešto da doda, ali isto tako i ničije, jer nije da će me nešto previše ili pogoditi ili previše uzdići, da će mi dati neke pozitivne energije. Jednostavno gledam to kao dobru priliku da se sagleda nešto iz drugog ugla, jer nisam ni ja baš najpametniji na svetu. Da, jasno. Kako bih ja sad definisala moje sljedeće pitanje usmjereno ka tebi? Mnogo imamo ovih, slušam te i pakujem to na moje police. pa mi je teško da sažmem i razmišljam i o tome kako ljudi drugi percipiraju stvari. Definitivno si čovjek koji, i mlada osoba, volim da naglasim to, mlada osoba koja ima svoje dnevne obaveze, svoje dnevne odgovornosti. Isto tako stvara nešto za sebe i onda odakle ide to upravo stvaranje, odakle ide iz lične potrebe, iz ličnih pobuda i gde se to rađe. I pa, to je za sada nepresušno ili ima kada pa, je to... Pa mislim, može se reći da je možda činjenica da je nepresušno za svakog čovjeka je sad, naravno da postoje lakši ili teži periodi, ali možda to neko lično raslojavanje i prodiranje što dublje u tu neku suštinu svoje ličnosti je ne nepresušan izvor inspiracije, nego jednostavno za mene lično direkcija koja me najviše zanima, znači kao unutra, ne neka spolja. I onda samim tim što ti više si uspješan u tome ili što ti to vraća neku satisfakciju, shvataš da tome zapravo nema kraja i onda ni nemaš neki pritisak kao kad ne ide, jednostavno ne ide jer možda ili nisi spreman ili nije moment da ti izađeš tamo gdje si krenuo. Ali da kažem, eto odatle možda najveća želja i pobuda za stvaranjem kreće ka nekom boljem razumevanju sebe, pa onda samim tim i svih ostalih i svega ostalog. Da, kažeš raslojavanje i ovaj zadiranje malo u taj unutrašnji svijet, ali kada se dešava da upravo to zadiranje u unutrašnji svijet koje je srž tvog stvaralaštva izlazi napolje. Kada Luka iskoračuje u javni prostor i govori ovo je sada, ovo sam ja uradio, ovo je da, moje. Pa, sve vrijeme sam to ja. Nema tu nekih naglih iskoraka kao ja sam sad ovo otkrio. Sve vrijeme je to neki spor, ali siguran, da kažem. Da, ali mislim baš na nastup kao takav, na performance kao takav. Pa eto, desilo mi se da sam na par sličnih ovakvih u posljednje vrijeme igrom slučaja manifestacija učestvovao i desilo se da je zbog toga uzročno su se desile neke dobre stvari poslije toga. Mm-hmm. Samim tim što sam upoznao velik broj različitih ljudi koji se bave različitim stvarima, pa je onda i to je na mene uticalo pozitivno i eto kao neka inspiracija da se i ovdje prijavim pa da učestvujem. Da vidim, eto jednostavno, da dam šansu, možda se nešto desi, možda ne bude ništa, ali eto kao ili neki lični izazov, možda prilika da probam pa da vidim šta će biti. Dobro, i javljamo ti si među 10 da, pobednika. Pa moram reći, bilo mi u momentu nezgodno, razmišljam se da li uopšte, zato što sam bukvalno završio s nečim drugim pre toga i nije mi
ne pritisak, ali jednostavno taj neki zapisani datum nije mi možda prijao da jednostavno moram, da imam novi cilj koji je zapisan i od kog ne mogu Da da pobegneš. pobegnem, da. Ali onda sam rekao, ajde, kao, što da ne. A opet, s druge strane, vidiš sad, koji je najbolji način da ti zajednica vrati? Ne želim da podrazumijem da ti je to potrebno, ali neki vid, pomenuo si satisfakciju, pomenuli smo nešto slično i validiranju i toj povratnoj informaciji. Koji bi onda najbolji način, a nisi jedini koji mi kaže, joj Milice, okej, super stvar, radi se, u redu je, ali meni ne prija sve ovo. Ne prija mi upravo to, da imam datum, da ja sad moram da učestvujem u podcastu, da ja moram da radim neke stvari, da ne prija mi da me pakujete u neku formu kroz koju ću ja da izađem u javni prostor, možda iznova, možda prvi put i tako dalje. Ima li način koji bi ti prijao? Pa mislim, kao neku pozitivnu stranu svega ovoga koja, i svega ovoga koja može da izađe, može da se kaže neko učestvovanje u budućim kulturnim, ne bih sad rekao manifestacijama, ali možda projektima. Sad, da li je to muzika za film ili vizualni koncepti za nečiji koncert ili šta god, gledam kao na ovo priliku da me možda neko uoči za takve stvari. Jednostavno da se nekom svidi moj stil pa da me zove za šta god, za razgovor, ako ništa drugo. Eto, kao, Jasno. ako sam se nekom svideo sa tim svojim materijalom, velike su šanse da imamo nešto slično. Pa eto, kao, neka prilika u možda krajnjem slučaju za upoznavanje novih ljudi, ako ništa drugo. Pomenuo si muziku za film. Da li je to nešto što bi radio? Šta je to još sve što bi možda, što ti se javi tu i tamo da bi možda mogao da Da. radiš, želeo da radiš, a nisi imao priliku do sad? Pa, zašto da ne? Mislim, zašto da ne? Muziku za film, za šta god. Šta bi Već ti sam bio imao... gušt da radiš? Pa, gušt... Pa, ne znam, sve gde bi mi bilo otvoreno da izrazim šta ja tačno mislim, gde ne bi bio previše ograničen. Mislim, naravno, ograničenje u određenom smislu i obimu i dobro i daje novu inspiraciju, ali sad ne previše, ne bi radio sad nešto nasuprot svojim uverenjima, kako god. A što se tiče šta bi radio, pa i generalno se sad bavim raznim vizuelnim momentima, najviše što se tiče posla, pa tu je sad, ne znam, prateći materijal za koncerte, za manifestacije, za rep. Možeš nam reći konkretno šta je tvoj posao? To Da, nismo pa pomenuli. trenutno freelancujem 3D, imam i svoju firmu. Sad to je spektar stvari koje mogu da uradim poprilično širok i imam i ljude sa kojima radim. Pa onda to uglavnom funkcioniše tako što neko ima neki projekat i prepusti nama i onda mi to sve đuture rešavamo. Da, opet na konto poverenja nekog. Pa poverenja i materijala koji smo do sad radili i Jasno. mislim da je najbolji rezultat bude tako. Ako neko tebe non stop nešto pecka, ajde ovako, ajde onako, onda se izgubi volja za radom, pa onda to na kraju bude sve malo šablonski. Ali neko to hoće, pa onda šta da Da. radim? Ipak je posao, posao. Tako reći, da, jeste. I do tog posla te je negde doveo i fakultet, pretpostavljam, je li Pa tako? može se reći Usmerio. da završio sam tehničke nauke, da sam se možda naučio tom inženjerskom načinu razmišljanja koji nije možda, nisu direktno stvari koje sam učio svakodnevnica u poslu, ali način na kojem funkcionišem sigurno da je uticalo. A šta ti to formalno obrazovanje nije dalo, a voleo bi da ti je dalo? Pa ne znam. Donekle sam i zadovoljan formalnim obrazovanjem, ali Da li bi išao... jednostavno možda zbog nekih planova u budućnosti mi tako neko zanimanje nije odgovaralo. Nisam video sebe da ulažem sve što imam u zanimanje, a da bi možda bio zadovoljan svakodnevno. Lakše mi je bilo da nađem nešto
u čemu bi mogao da dam 100% od sebe, pa šta bude, bude. I ako bude posla, i ako ne bude. A čime si zadovoljan? Šta te ovih dana onako čini zadovoljnim, ispunjenim? Šta su težnje i na nekom dugoročnom planu? Pa da se osjećam dobro, da se osjećam dobro. Sad, finansijski aspekt je tu, mora se ispuniti kvota, ali pored toga da se osjećam dobro, da kvalitetno provodim vrijeme, možda često, ako osjetim da mi je šuplje vrijeme bilo, budem nezadovoljan. Da li se to dešava? Mislim, dešava, pa dešava se. Sigurno dešava da. Se, kako dešava preduprediš to? A teško čime, je, teško je. Čime zalepiš te flastere po tim rupama? Odnosno, šta su flasteri? Uverenjem da će sutra biti bolje. Da će sutra bolje moći da procenim. Pomenuo si mi gde isto da uložim vreme, gde da ne. Aha, pomenuo si mi čitanje. Kao neki vid. Da, dobro, ne bi se sad predstavljao kao neki pretjerani čitalac, da. Ali u moru svega ostalo. Ali u nekom trenutku ljudi mogu potpuno ceo život da beže od knjige i te forme i onda u jednom trenutku da otkriju čitav svet u njoj. Nekome je gubljenje vremena danas, upravo to, ali ti si mi neke simpatične stvari rekao, ne moramo ići dubiozno da. Tu, ali svakako da je u nekom trenutku i to postalo pa deo, jedan deo vid svakodne inspiracije, pogotovo odvajanje od digitalnog. Aha. I upravo mi prija da, sad na različite to načine, da li je to planina ili knjiga ili šta god, zavisi od perioda u kakvom sam, ali odvajanje od digitalnog u suštini je kao bila neka početna tačka za inspiraciju ka i čitanju i ka svemu ostalom što nije vezano za tu sobu moju. Jasno. Dobro, Luka, negde bih sad naš razgovor privodila kraju. Ima li nešto što nismo pomenuli, što je važno da pomenemo, osim tog boldovanog 1. novembra koji treba da se desi? Koji je malo trn u oku, malo odgovornost, malo poziv na akciju. Da. Pripremaš li se? Kako sad izgledaju pripreme pa za to? Pa da, pa sad trenutno pripremam muzički materijal, to jest audio materijal. I eto, mogu sam da odaberem i dalji datum, ali mi je ovo bilo, eto, možda lep da je datum zapravo. Da, ma, 1-1-1, pa eto, zbog toga možda na kraju odabram. Dobro. Ali eto, pa pokušavam svaki dan što više kad god osjetim da mogu da nešto pridodam na to što do sad sve ima i onda svaki dan tako malo po malo, pa se onda nadam tamo kroz mjesec dana neka revizija svega toga, pa onda ćemo vidjeti dokle sam stigao. I uglavnom je to model pripreme u suštini. Pa da, mislim, kad mi se radi, radim, kad mi se ne radi, nekad probam. Pa kako ide i ne ide, ali eto. Da, i da u tome pomaže rok. Da nemam rok, drugačije bi to funkcionisalo. Aha. Možda i neproduktivnije, možda i produktivnije, ali rok pomaže u tim stvarima da se odlučiš za rad i kad možda misliš da nisi raspoložen. I kaži mi, ti si na ovom projektu, gdje sad vraćam filmu nazad sa ljudima kojima sam pričala u okviru konkursa. Oni ili imaju neku ispomoć ili su tu ljudi koji im pomažu u realizaciji ili u krajnjem tom prikazu ili možda u idejnom rešenju u različitim nekim fazama. Jesi ti od početka do kraja sam čovek ili pa, ima tu nekih ljudi? Ne bih rekao da sam sam u svakom slučaju, a da li sad neko direktno učestvuje u proizvodnji svega toga, ne, ali na različite načine svi učestvuju, samo što ja sam taj koji to sve realizuje. A da, nemam partnera, da tako kažem, trenutno. Jasno. Trenutno. Da, a možeš li da zamisliš da sutra nastupaš s nekim? Da, pa, da ne bi bio prvi put u suštini. U prethodnim projektima često sam imao tu ljude koji rade sa mnom i to je dosta dobra stvar, pogotovo često kad je muzika u pitanju, jer može da se desi odbijanje nekih ideja ili momenata, često spontano dođe se do nekog rešenja. Ali da, u budućnosti zašto da ne, ali možda kad je ovakav rad u pitanju teže, ali za neke druge stvari sigurno. Jasno.
Dobro, Luka, ako se slažeš, mogli bismo Može. ovde i da stanemo. Može, može. Ništa, pozvaćemo ljude još jednom da to, dođu. 1. novembra. 1. novembra. Da, očekujemo te da nam iskačeš malo iz fioka raznoraznih, hteo ti to ili ne. I negde, eto, pozivam ljude, ja ću svakako pratiti dalje tvoj rad. Hvala ti što si bio moj gost Hvala danas. Vama. Dragi narode, to bi bilo to za ovu epizodu. Luka Kustodić je bio danas sa mnom, a ja ću vas podsjetiti da je ovaj podcast nastao u okviru projekta za podršku mladim umetnicima, nastao pod negde inicijativom Mreže kulturnih stanica. Doviđenja, prijatno, vidimo se.